iz bezbednosti Nikole Sarkozija, šef obezbeđenja, da je izneo dakle sve podatke o njemu koji su bili poprilično, ajde da tako kažemo, neprijatni. Dakle, ni te osobe na vlasti nisu izuzete od cele te priče da neko može podatke, poverljive podatke, da zloupotrebi pre svega. Pa naravno, to novinari redovno rade inače u svetu i naravno što više imate, znači bitno je da upravo da se takve stvari spreče, to ne želi nikome, pa čak ni Sarkoziju. Jednostavno, ako vi ne dozvoljavate mogućnost ili smanjujete mogućnost takvog nečega, dostupnosti vaših informacija, time sprečavate, u stvari umanjujete mogućnost da se takve zloupotrebe dese. Za Sarkozija je bilo lakše, on je ipak bio državni službenik i on je morao da da svoje podatke na uvid. I onda je bilo lakše nekome da to zloupotrebi. Na kraju krajeva mi vrlo dobro znamo da mahom na vlasti su sad većinom ljudi koji su ucenjivi na jedan ili na drugi način i imaju ono što se kaže narodnim jezikom putera na glavi nekakvog i da bi se lakše kontrolisali. I onda je samo pitanje vremena kad će neko da upotrebi ili zloupotrebi podatke koje ima on ima. Zato, kad god vidite neku maniju, da ponovim, ka prikupljanju vaših podataka, znajte da to ne ide na dobro. Ja ću vam dati još jedan primer kako to može da bude čak i opasno. Primer šta uradila Rusija pre godinu dana. Rusija je zabranila izvoz svog biološkog materijala iz Rusije. Znači to od krvi do uzoraka kose i tako dalje. Zašto? Ruska federalna služba bezbednosti je došla do podataka čvrstih da se u nekim zemljama zapada razvija biološko oružje na etničkoj bazi. Znači, koje će specifično biti usmereno kao određenim etničkim grupama. Ta informacija je potvrđena dovoljno, u dovoljnoj meri da u Rusiji stupi na snagu, to i to do dan danas traje. E sad, naravno, kod nas to nije slučaj, ali ja sam vidio jednu vrlo alarmantnu stvar i to u jednom romanu koji sam pročitao pre nekoliko meseci, koji je bio u užem krugu za Ninovu nagradu. To je roman Nikole Malovića Lutajući bokelj. Govori o tome šta se dešava, kako izgleda Boka Kotorska u sad u ovo novije vreme, jet set i tako dalje, i ko sve tu vršlja. Između ostalog ima tu jedna vrlo scena koja je, digla mi se kosa na glavi od nje. Bukvalno govori o tome kako neki koji se predstavljaju kao turisti zapadni idu po selima u zaleđeni Boke i viđaju devojke, na primjer, i prilaze im i govore kako imaju lepu kosu i da li bi mogli slučajno da im daju samo jedan pramen kose, da oni to ponesu kao uspomenu. I bukvalno, znači naravno, naš narod je inače, mi smo svi prostodušni na jedan na drugi način, manje ili više, i naravno, odmah to urade. Izađu im u susret i odseku pramen sopstvene kose. Autor knjige, očigledno da to nije izmislio i on je to direktno doveo u vezu upravo sa time, da se u stvari skupljaju DNK, jer kroz kosu možete da skupljate i DNK uzorke i da se bukvalno to skuplja i da se nosi na jedno mesto da bi se kasnije upotrebilo, to je zloupotrebilo. Znači, dotle je to došlo. Ostalo nam je nekih 5 minuta do kraja emisije. Dakle, šta je ono što biste gledalacima poručili? Čuli smo šta je Oliver Subotić rekao, pre svega kritički da razmišljaju o celom problemu. Ja bih gledalacima poručio 20 s lukom, ako mogu, ali pošto ne mogu... Dobro, ako ne mogu, ali ajde da... Pa evo, mislim da je jasno iz našeg razgovora da opasnost od određenih civilizacijskih fenomena je izraženija nego ikada. I to je sada pitanje, ima tu jedan deo koji nam izmiče, a to je da ako mislimo da postoji neki problem, tobože ako dobro budemo organizovali kontrolu problema, da ćemo zaustaviti problem. Kontrolu problema sada, neko bi mogao da kaže, treba da prebacimo na državu. I ako to uspostavimo, onda smo rešili. Ne, to je upravo o čemu pričamo. Država je sama po sebi nekontrolisana institucija. A preterana kontrola je diktatura, totalitarizam i ukidanja čak i onog minimuma
sloboda koje imamo. Dakle, ja se plašim varijante da nam neko predloži ukidanje naših sloboda koje imamo kako bi se rešila tobože jedna velika nesloboda. Mislim da je to opasna zamena teza i ona se upravo radi u Americi sada. Dakle, neko je sjajno iskoristio povod napada na New York da bi uveo mnoga ograničenja na američki ustav kroz takozvane predsjedničke odluke, koje imaju snagu ustavnog amandmana, i u onoj paranoji posle napada na New York je doneta gomila nekih predsjedničkih odluka koje su postale nadređene postojećem ustavu i zagarantovanim pravima. Ja ne znam da li su te sad u vreme ovog mandata drugog Bushovog ukinute, mislim da nisu. Znači, nametnuta nesloboda u ime tobožnje zaštite slobode sada postaju nova sloboda. Pa mislim, to je vrlo perverzno. Dakle, ako prihvatimo takav način razmišljanja, onda totalno srljamo u ukidanje svih sloboda, što jeste nečiji cilj. Opasno je razmišljati o tome da postoje male bezazlene neslobode. I ako se otresemo malih bezazlenih nesloboda, kao što je čipovana lična karta, da smo rešili problem. Pitanje slobode zadire u opstanak ljudi. Ko kontroliše deklaracije šta je u hrani? Koje to nezavisno telo može da nametne zaustavljanje onoga što nam ozbiljno ugrožava zdravlje na duge staze? Šta mi pijemo u vodi? Šta nam se servira kroz lekove? Dakle, na te ozbiljne atake na ljudski rod mi nemamo kontrolu. Otvorit ćemo sljedeću temu. Ne, hoću da samo kažem, hoću samo da kažem kratko. Pitanje borbe za ljudska sloboda i prava da se živi slobodno je krucijalna stvar. I to nije pitanje da li ćemo vladu zaustaviti sada u ovome. Mislim da je strašno važno da ih zaustavimo, da nam ne nametnu nešto što su nasledili kao preporuku. Dakle, neko nam preporučuje da idemo u propast i mi sad to prihvatamo zato što je to preduslov da bismo bili deo tobožnjeg slobodnog sveta. Nisam vidio da se kroz neslobodu ide u slobodu. Dakle, to su ozbiljna pitanja koja mi sebi kao društvo i kao sistem moramo da postavimo, a da vlada i političke strukture ne budu nosioci toga, nego da izvrše ono što bude odluka na jednom širem planu. Moram da vas zaustavim, stvarno. Zaustavite me. Osim tih 20 okom koji ste poručili gledalcima, dakle, ono što želim od vas da čujem, šta bi rekli gledalcima? Čemu da razmisle pre svega? Pa citirat ću samo vladiku Petra Petrovića Njegoša, neka borba bude neprestana. I to je suština života. I znači, uključite se. Kao što vidite, niko nije očekivao, crkva je bila prva. I to neko vam nešto kaže. Znači, ljudi koji smatraju da nije čovek centar svega, nego da postoji nešto iznad čoveka, to je izgleda preduslov u stvari za slobodno razmišljanje, jer time sebi ne pridajete preveliku važnost. Znači, uključite se u borbu. Pogledajte sajt www.zazivot.org. Možete da dođete na mailing listu, razgovarajte sa svojim sveštenikom, razgovarajte sa svojim profesorom. U svakom slučaju zainteresujte se za vašu sudbinu. Na prvom mestu možete da tražite, kad vadite novu ličnu kartu, da bude bez čipa i da kažete zašto ako vas pitaju. Znači, uključite se u sopstveni život. To je poruka za kraj. Hvala vam što ste bili gosti emisije Razgovori. Na ovom istom mestu, u isto vreme, sledeće nedelje, očekuje vas moja koleginica Tamara Burević. Ako vas ova tema zanima, možete pogledati utorak u 14 časova reprizu. Prijetno!